priznam da mi baš otežavate rastanak. I samo vas molim da zadržite vašu malu Silviju u Lenice. A kada se budem vratila iz Amerike, dolazim iz Kabola. Hvala vam. Hiljadu puta hvala. Ako nema 100 automobila na polju, u mjesecu. Ne može to
Nego u silu ipak odnosno. Da, i to je ekspresni vozor u Grisa. A odavde, par uprotu pod naslovom Ne mi je odbolio, ništa mači za New York. Boli moj, moram ti reći, jako mi je žao vas dok ne znam. Da mi jedin potpuno si izgubio. Ne znam kako će to početi. Ne znali moj Freddy, pa niko još nije umro od New York. Jer da toga ima. A ja bih već bio ni šestniki u klasi. Nego ne vidim tog knjeza večeras. Nije bio na predstavu. Ovo sad sam se srpio. Imam jedan telegram za njega. Opa! Iz Beča. Sigurno tatica ponovno ga mi naređujuć da se Sinčiće vrati. Sva je prilika da je stari Hika knez nanjušio da između njegovog sina i sive ima nešto. Nešto? Ko je to reče? Feri, može da bude mi govora o nečem. Silviju Berecki niko ne može da navede na nešto. Ovo je slučaj za ženike. A knez ne sve da se ožene sile. Ali dešavalo se već da su se kneževi ženili. Evo je! Dešavalo se jeste, ali se ono bude rekao. Vidim, slabo poznaješ Edvinovu familiju. Oni imaju glavu krvi. Slabo ih poznaju. Ovi da ja imam takvog sina Deliju. Pa ne da ga ne bi odvraćao, no vodio bi ga ovaj među Deliju. Jeste, mada bi se tvoj Delija navodio i sam među Deliju. Imao bi pravo da čovjek može ako se malo potrudi da stekne solidno obrazovanje. Kaži kume, jesam li ja tebi kume? Jes. Nas dvojica, dragi kume, umrećemo ako treba za Deliju. Pa u Miruckama svaki dan za njega pomalo. Život bismo dali za ove Delijke. Oh,
glavni hitno ekspres. Zdravo, Edvine! Pa gde se piješ čitav večer? Edvine, imam jedan telegram za tebe. Opet? Da. Do kuće? Poziv pred porodičnu poziv. 99 telegrama dnevno, već mi na nos je za te. Preći je odlasa šanson, jer ko stop kompromituješ porodicu non stop, koliko smeta ne odiš kuću isto ima da prije jedan drugi merama, pa pa. Baš bi volio da vidim koji će to merama da pribegne moj pa pa. Slušaj, Edne, nemoj sad da lukuješ i vrati se lepo kuće. Sam gdje si kroz nekoliko sati i onako da... Ona neće odputovati. Edne, sigurno će da odputovati. Neće, ja ću joj primorati da ostane. Ti morat ćeš? Da. Koga? Silvi? Da. Silvi, jači mi stavio je volja. Ako se to nekom ne sviđa, znaš mi šta mu da. O, ja vas sam... Ali ja neću da ja... nikoga bez nje da budeš nikoga. Edne, slušaj se. Reći ti jednu stvar. Sve ti je preko lepi deo. Pa ima ih na stotinu, na hiljadu. Pa ne bi ga svi njih potrebna baš silu. Da, baš silu. Jer je ona jedna i jedina bare što se ne. Bobi! Eto, čuješ? Eto, jedne druge cicuš. Do duše i ona je već u dobrim rukama. Da, da. I to u mojim rukama. Big je cicuška! Thank you.
Molite se. To je ostatno. Sve. Ruža. Ruža. Molite se. Sve te iz rupa izbara se u platu. Zrovi. Biroška pešu. I naravno, Hrvićka! Thank you.
moji, ja sam presrećna što ovih nekoliko preostalih sati mogu da provedem sa vama i molim vas, nemojte mi pominjati nikakav rastanak. Samo se smenite, šalite se, budite veseli, da vidimo kome voli, pa će mi šampanjca. Hvala, neko da kreže. U tvoje dane, Silvija! Živa! Za lepšu budućnost! Da, još lepšu sadašnjost! Da, ali još u moje strane! Živa! Thank you.
ništa se nije dogodilo. Sve je ovo. A gazi ti, jo? Ovog trenutka, automobilom. U hotelu mi rekaoše da si ovde, mada ne bi bilo teško da pretpostavim gde se nalaziš. A jel? Da. A o čemu se radi? Moraš s mesta da se vratiš u Beč. U Beč? Sada, papa? Pa ne pa da mi napam. Izvoli. Prođi te. Pozvu u vojsku. Mobilizacija. Domovina te zove. Moraš s mesta da se javiš u komandu korpusa sutra. Odnosno danas, 11. maja, pola 12. Hoće ovo ali... Ja nemam što da utroš kakav polaz. Moje automobil te čeka napoje. Ništa napoje. Pa šta mi kažeš, što je zabera? To je sve sredio svoje dragi, pa pa sam sam od kuće ovdje. Pozdrav poslu, ali ja ne. Ti si vojnik. Da. I moraš da postupiš po naređenjima. Ako svoje taci urgira, da dobiješ ovaj poziv, imaju pravo. Aurelija, ne molim. Govorim ti ovo kao stari prijatelj. Kao tvoj rođak. Kompromituješ nas. Kompromitujem vas? Da. Kompromitujem! Zato što ljubim dobru i čestitu devojku. Jednu šansu nije. Da! Jednu. Ali kako? Pa jednu takvu iz kabareta. A slušaj. Opa. Dozvolite da vam predstavim. Aurel Ronsdorf. Puko. Gospodina Silvija Verec. Predružite se našoj malo podučkom slavu. Pa nećete baš da odpođe. Pa ne. Ne. Gledajte, on je došao i on sad odmah mora otići jer... On da, zapravo... upravo odlazi. Da. I vodi Vendina sa sobom. Pa vidite, pa slušajte na stvar, da vam se odmah pravi tu. Omar. Stvar je neodložno. To je sjajno. Mislim, sjajno je za gospoda Mentana. Gospodine Popoviće, neopisivo mi je žao što ne možete da ostanete sa nama. Ja bih sada morala da se vratim sa svojim prijateljicama. I meni je žao. Zaista mi je žao. A ti, malo previše sliniš tako po jedne dami i stigli u tango kabarela. Pa možeš ovaj kvada da je pogleda. Svataš li sada? Svataš li? Ostalom, ja sam slobodan čovjek. Ma nema. Dok tebe kod kuće čeka Berenica. Opa, nema. Pa stazi nije moja Berenica, tako zvana mladenačka ljubav. Ali Berenica... A jeste pred 5 godina posljednje. Ali stazi, tu je te kako shvatila ozbiljno. Tvoji roditelji također. Čak su rešili da se uvećanje što pre odnoše. Pa ne, Aurel, sad ćete mi pola sata dođu u kafanju, onda dođu po mene, ali u minutu vreca, pola sata. Stići ćemo na vreme, budi bez brige, ja ne razumijem. Pa stići ćemo na vreme, čovek, ja kažem... Šta to čuju moje oči, šta to vide moje uši? Aurelčiću ja! A da, i kada moraš hitno da putuješ za već, ajde, ajde, tako da ti se sigurno jako pogleda. Da hoće, ti stiš mi se obrano, ovaj. Ostaje, kako smo rekli, minutu za već. Biću tačan. I ja, jer ljublje mi moje dođače. Aurel, dobro mi izgleda. Kao prvo, jesam jedan viku. I drugo, čemu je ovdje zapravo već? Moram pod hitu da ga razvojim od Silvije, jer ovaj moment je veren. Ko? S kim? Sa grobnicom stazi, njegovom nečakom. A, pa ja o tome ništa ne znam. Zašto mi to nije rekao srce malo? Musi je malo glavo, da će sve biti jasnije. Stari knez je rešio da pogura stvari gdje potpitno odvedemo u oltar. Sad ću i pozivnicu oštartali. Vidi, Boga mi to je to. Crno na belo. Aurel, moram ovo odmah da pokažem silu. Ne, prvo da odmah peć! Ne. Moga, pravno! Prvo da odmah peć. Ajde, neka odmah peć! Ali stinica! Gospoda, gospoda, možete imam vesti! Kakve vesti? Dobro je, ne znamo već, moraš hitno već! Opa, istina je sada već, ali ne da pola sata. A u tih pola sata doživeće se
Jedno čudo, ali pre toga ona vest. Silvija ostaje, ona ne odlazi. Thank you.